estradnom nebu neprestano se smenjuju novi projekti na kojima zvezde marljivo rade. Većina njih ume da proceni uspešnost projekta, ali čini se da je za krajnji sud uvek potrebna publika. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo sve ugostili u današnjem Grand Newsu. A kad je direktor nervozan, možeš da dubiš na trepavicama. Samo će mi kaže, sedi tu. Zamislite koliko on samouveren čovek. Ja samo takve volim. Jedno tužno detinjstvo, jedno tužno odrastanje, bolno odrastanje, suočavanje sa prosto surovim životom kakav jeste. Nakon što je izjavila da mašta o venčanju, mediji spekulišu o potencijalnim datumima svadbenog veselja Milice Todorović i Miloša Paunovića. Pevačica nam je otkrila da još uvek ne zna tačan datum, ali otkrila nam je i koju destinaciju priželjkuje za svoju svadbu. Milica Todorović kasnila je na snimanje emisije Grand Special, ali smo je zatekli u šminkernici nekoliko minuta pred izlazak na scenu. Upozorili smo je da može imati problem sa Sašom Popovićem zbog kašnjenja. Ne, moj direktor je najdivniji čovek na svetu. Nije lepo da se kasni, ja kažem, ja se ne ponosim time, svakako nije vrlina, ali ja mu uvek objasnim šta se desi nekako, usput uhvati me gužva ili mi se odlepi trepavica pa mi on opusti. Samo ću ovako da mu zatrepćem. Pitali smo pevačicu i da li misli da će joj treptanje pomoći da umilostivi direktora Gram produkcije. A kad je direktor nervozan, možeš da dubiš na trepavicama. Samo će mi kaže, sedi tu. Prvo pijem da započne noć. Milica nam je potom otkrila i pravi razlog njenog kašnjenja, budući da je morala iznova da lepi veštačke trepavice. Pa ja sam se našminkala sama, sam mnogo žurala, pošto ko pobiče kasnim, to nije za pohvalu. I lepila sam trepavice koje su me jako ovde bockale u ćošku. Za ovu priliku pevačica je odabrala elegantnu haljinu sa šljokicama, koja bi bila idealna za novogodišnju noć. To su fine šljokice, nisu one, kako da ti kažem, kulturne su šljokice. Jel vidiš kakva je ovo kreacija? Podsjetili smo Milicu i da je sličnu kreaciju ponela Ivana Selaković za snimanje novogodišnjeg programa. Prvo mi smo sad u prazničnoj euforiji, tako da vidiš i trepavice su duže i kosa je duža i sve je duže, evo čizme su isto duboke, tako da sve ide na veliko i na mnogo. Ti moje zlato, ti moje zlato. Ovi dana mediji spekulišu o datumu Miličinog venčanja sa Milošem Paunovićem, budući da je pevačica nedavno izjavila da mašta o svadbenom činu. Nisam odredila datum svadbe. Rekla sam udam se na leto, ali još uvijek ne znam na koje leto. Znaš ti ćeš od tada se udaš, da rodiš decu i neću više da radiš, tako da nećeš intervjuvati. Kada bi mogla da bira, pevačica ističe da bi najradije imala dve vrste venčanja, jedno za svoju dušu, a drugo za familiju. Ja sam rekla da maštam o venčanju i da bih volila da imam dva venčanja. Jedno da bude na plaži romantično, a drugo da bude onako kako familija nalaže. Znaš, ono da se sjuhote pa da se klate levo desno, je tako da. Nemaš ti ništa s tim, luda sam samo za sebe. Iako se šuškalo da će joj na svadbenom veselju pevati Ceca, Milica ističe da bi na istom bilo toliko njenih kolega koji bi se samo smenjivali. Moje kolege koje budu bile, ako budu bili živi do tad, mislim, pošto ne znam kada će to da se desi, kroz koliko decenija. Dajde, šalo na stranu, stvarno ne znam, mislim. U narednom periodu pevačica će promovisati novu pesmu Cure privode, a usput priprema i novi album koji bi svetlost dana trebalo da ugleda naredne godine. Na rate platit ćeš mi sve, menjamo stare uloge. Sanja Đorđević snimila je spot za novu pesmu za koju kaže da će nadmašiti sve njene prethodne. Kakav styling je ponela za potrebe snimanja spota, a i koji je bio najveća podrška, saznaćete u narednom prilogu. Sanja u poziciju. Dušane. Radimo! Na snimanju spota za novu pesmu Sanje Đorđević, koja nosi naziv Počelo je počelo, bila je vrlo uzavrela atmosfera.
Pevačica ističe da će novom pesmom nadmašiti sve hitove, a saznali smo i reči iste. Dugo je u srcu zima, pošto nema ni vatre, ni dima. Ništa se ne dešava u životu i onda oko pola noći meni došlo nešto na pamet i odlazim u klub, tamo ruka oko struka, u najavi puče bruka. Pitali smo pevačicu da li tokom nastupa može da joj priđe neko i slučajno joj stavi ruku oko struka. Ne sme meni niko da priđe. Ja imam takav stav da jedino može neko ko je stvarno ono malo retardiran da mi u tom momentu priđe. A inače normalna osoba sa mojim stavom, kakav imam prema ljudima, jer ja nemam ono da sam otvorena. Mislim, ja sam otvorena za prijateljstva, super sam na sceni, kao što znate, energična, ali mislim da neko bez mog odobrenja pruži ruku i da me dirne s mojim odobrenjem, to je druga stvar. Ali bez mog odobrenja, ništa. Poruči pesmu sa imenom mojim. Sanjin suprug nije bio prisutan na setu, ali ona nam je poverila da on nikad ne pokazuje znake ljubomore, što joj u potpunosti odgovara. Ne, ja sam ceo život okružena muškarcima. Zamislite koliko on sam uveren čovjek. Ja samo takve volim. Ne, on je dupla škorpija na moju veliku žalost, ali mnogo je samouveren, čak više nego ja. Sanja se potom našalila da joj je žao što nema sina, jer je zanima kako bi se snašla u vaspitanju muške dece, na što smo joj odgovorili da još uvek ima vremena. Pa ne znam, možda neko klupko da rodim. Ja sam onaj posvećena trenutno karijeri. Ja sam odrasla među ženskom decom, imam tri sestre, puno sestričina, kćerku, tako da ja ne bi znala sa dečacima. A drugo, zamisli mene, baba, dete u pubertetu. Još mi samo to treba u životu. Da me ludo vataju na psihijatriji bi završila posle 10 godina. Ipak pevačica ističe da je veća verovatnoća da će se u narednom periodu okušati u ulozi bake, a ne majke. Mogu da budem ono retko servis baka, danas, sutra kad moja kćerka rodi. Znači izigram se, izljubim ga, izmazim, kad ja želim ono je sa mnom. A naravno majke odgajaju decu, tako da ja to jedva čekam. Za Sanjin styling i ovoga puta bila je zadužena Mirna Nađ, koja se potrudila da istim istakne Sanjin seksi pil. Pa nije neka provokacija, šta vide mi se samo noge. Pa lepe noge, odrađene, istrenirane, tako da nije mi problem. Ja inače u šorcu nastupam godinama i mini suknicama jer tako osjećam neku slobodu, lakše mi je. Nakon porodičnih turbulencija i razvoda od Alberta Nađa, Mirna je utehu pronašla u poslu i podršci prijatelja. Albert je divan suprug, bio nažalost divan otac, divan. On je upravo sada sa našom ćerkom koju čuva, tako da život ide dalje. Prosto tako je očigledno moralo, ne mora da znači da je kraj. Ali za sada je tako najbolje da bi prosto ostali normalni i zdravi za naše dete. Mi imam dete koje je tada imalo eto, godinu i po dana i kao pišu, otac je monstrum, silovat i sve ostalo. Prosto glavu gori, ja znam koji šta je, ja znam kome sam rodila dete. On je otac mom detetu i to je to. Mirna je jedan lav, jedan borac i ona to pregura muške. Tako da naravno da sam joj podrška, ali mislim da ona toliko jaka žena da što mene ne ubi, to me ojača. Snimanje spota nastavilo se do kasno u noć, te nismo želeli da ometamo raspoloženu družinu u poslu, pa smo na vrijeme ugasili grandioznu kameru. Uz zvuke tamburaša Simonida Milojković promovisala je svoju novu knjigu koja nosi naziv Žena. Na koji način je opisala ženu u knjizi i koliko je dugo pripremala ovo književno delo, saznaćete u narednim minutima. Kad žena zavoli, ima oči djeteta i na sve pristaje, bez puno pitanja. Simonida Milojković upriličila je promociju trećeg po redu romana koji nosi naziv Žena. Spisateljica je 2 godine pripremala knjigu, a otkrila nam je i šta joj je ovoga puta bila inspiracija. Žena koju sam upoznala slučajno je Goca Mitrović nakon što sam odgledala film. Ja kad sam bila klinac, bila sam klinka u Sarajevu na filmskom festivalu. Desilo se jedno čudo, Goca je prišla meni, glavna glumica u tom filmu.
Ja sam prišla njoj, zagrljila smo se i počela da plačemo. A onda sam sa gocom sedala 2 godine i pričala. Osim je upoznala i mnoge druge njene transrodne drugarice i eto, razgovarala sa psihijatrima, endokrinolozima. Ozbiljna je tema pisati o rodnom poremećaju. Simonida smatra da će se u novom romanu lako pronaći svaka žena i da bi istu trebalo da pročita i muškarac. Da bi bili malo više tolerantni, da ako ne vidiš za Partizan, ne tuku ovoga što navija za Zvezdu, da ne znam, ne mrze Hrvate zato što su ustaše, da ne mrze geja zato što je, kako oni kažu, peder, da ne psuju prosjeka Roma na ulici kad im traži dinar, jer on taj dinar mora da odnese svom gazdi uveče, ako to ne učini dobit će batine. U knjizi žena mislim da ima svake žene, jer to je jedna ljubavna priča. Utoliko svaka ljubavna priča je pomalo tužna. A u slučaju kada je žena rođena u telu muškarca, onda je ta priča ne tužna, nego pretužna, jer i žene, prave žene, nemaju sreće sa muškarcima, a tek ove koje su rođene u pogrešnom telu. Možeš da me nećeš i da teraš me, to u mojoj glavi ne računa se. Promociji je prisustvovala i Ceca Ražnatović, koja je imala tu čast da prva pročita novi roman i poželi Simonidi zavidan tiraž. Simonida kaže da sam joj ja srećne ruke. Meni će biti drago da i ovog puta ovo bude bestseller, jer mislim da ova knjiga zaslužuje, jer je to jedna potresna priča, jedno tužno detinjstvo, jedno tužno odrastanje, bolno odrastanje, suočavanje sa prosto surovim životom kakav jeste. Mi teško prihvatamo različitosti, a stalno zaboravljamo da smo samo ljudi i moramo biti ljudi. I svi smo mi u bolu isti, u sreći isti i to nikako ne smemo da zaboravimo. Nisi ti za male stvari, lutko moja rođena. Željko Samardžić od samog početka prati Simonidin rad, te ističe da je u jednom dahu pročitao i njene prethodne 2 knjige. Simonida i ja smo stari prijatelji i ovo je treća promocija na kojoj sam prisutan i raduje me uvijek. Svaki njen uspjeh, mislim da će ovo biti treća sreća. Dosta su joj i prva knjiga i druga odlično prošle kod čitalaca i nadam se da će i ovo. Vesna Milanović i Ivana Đorđević i tekako su upućene u tematiku u kojoj je Simonida ovoga puta pisala, te su nam poverile svoje impresije. Sjajno je predstavila ženu i ne samo ženu, nego uopšte osobe koje su drugačije. Osobe koje su se rodile kao recimo dečaci, a žele da budu žene i obratno. I kad uzmete knjigu pa kažete, ne znam, pročitao sam je u jednom dahu, da li je to uvreda ili ponos da pisa. Ja mislim da je ponos stvarno, Simonida je briljirala sa ženom, stvarno. Ja da ona o nekim jako teškim socijalno-društvenim, polnim, seksualnim razlikama piše na jedan tako pitak način i na jedan, kako da kažem, onako se ušunja, ti se ne možeš da ostaviš knjigu. I desi se ljubav, veliki grad, metropola. Rada Manojlović nema vremena za opuštanje uz književna dela, jer je uvek preokupirana poslovnim obavezama, pa ne može da se skoncentriše na čitanje. Te ne kažem da ne pokušavam i da ne želim da napravim neko vreme, ali za čitanje knjige to ne možeš da čitaš između snimanja raznoraznih emisija, gostovanja po promocijama, Stuttgartima, Cirisima, Frankfurtima. No ja kad dođem kući, ja sam... Samo se isključi sistem, znaš, ne stignem da pogledam vesti na internetu, niti znam šta dešava ni meni ni drugima. Uz izvrsnu hranu i piće i muziku tamburaša, Simonida je uživala u društvu prijatelja i saradnika, te kako dolikuje obeležila izlazak novog romana, za koji ne sumnjamo da će nadmašiti uspeh prethodna 2. Ti si žena mojih snova, ti si moja sudbina. Nadamo se da ste uživali u današnjim grandioznim novitetima i da ste se na adekvatan način informisali o svim dešavanjima na estradnom nebu. Do narednog viđenja, šaljem vam grandiozni pozdrav!